Pa evo danas imamo u stvari dva programa ovde u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Jedan je USAID program za povećanje ekonomskih kapaciteta u regionu, a drugi je i prezentacija neke i njihovo pokreni se za posao koje rade sa renomiranom Philip Morrisom već 10 godina. Pa zadovoljni smo da je Ugovorna komora na neki način je sada dom oba ova programa, ima veliko interesovanje i ono što ćemo čuti danas, verovatno će mnogi od ovih iskoristiti koji to slušaju.